Sugrađani ovih dana uveliko prikupljaju potrepštine u vidu garderobe, sredstava za higijenu i drugih stvari koje su trenutno najpotrebnije sedmočlanoj porodici koja je ostala bez ičega u požaru, koji im je pre malo više od nedelju dana odneo sve. Pomoć su zatražili od Centra za socijalni rad. Mi samo što želimo, nam daju samo što je našo, ako vam da ošto nam da izađu susret, nam daju krov pod glavu samo. Da mi da imamo osnovno da imamo u kuću, normalno imamo higijenu za decu, normalno i za sebe, za sve nas. Za decu normalno se škodu, kod su deca smo u školi, u Žarko Zrenjanina. U požaru su izgoreli lekovi njegove supruge Olgice Anđelković, koja je dijabetičar, ali i boluje od raka grlića materice. Ponudu Centra za socijalni rad su odbili, jer prema rečima Ajetija nisu želili da se razdvaje od dece u ovim teškim trenucima. Socijalno ponudilo novac i prirodni smeštaj da bi ja decu dao dok bi ja ne nađem stan. Ponoć mi kao da mi vratu decu. Tri ćerkice. Što ne želim, ja decu da razdvojam porodicu. Već kad sam doživeo ovako sve, doživeli, pa ja želim tu decu da jednu dalje na put, dalje da krenu u školovanje, a ne da me napredu mojoj ženi i mojoj deci bol samo. Eto kako što imam ja od socijalno. Ništa. Samo taj smeštaj koji da ja ne pristajemo, decu da odvajam od sebe i od svoje porodice, da ne želimo svoje braće da decu odvojim. Građani koji su voljni i mogu novčano da pomognu ovoj porodici, uplate mogu izvršiti na tekući račun Poštanske štedionice 200-11-68-58-49-5-94 na ime Ajeti Fruim.